Dobar dan, dobri ljudi. Evo ovako to ide, čovjek dođe na vešeraj. I, pošto je juče bio uragan, onda su juče zatvorili ranije, jer je uveče bio uragan, kao što vidite. Ostavio je gomilu štete, ali ne neke, ovog puta jako velike. Ove ulice se inače poplave, jer nemaju dobar odvod, tako da ova raskrsnica je uvek poplavljena kad ima puno kiše. A ova bandera ne padne uvek kad ima puno kiše, ali bože moj, sad je pala. Ali eto, Meksiko je često improvizacija. Znači, oni evo ovde dođu, crpe vodu ili šta već radi svaki put kad pada velika kiša, a nalazimo se 100 metara od okeana. A čovjek bi rekao, hej, pa zašto ne naprave bolji odvodni sistem? Ali, bože moj. I sad ću ja da prevedem sa španskog onu malu cedilicu da shvatim dok li će oni biti zatvoreni sa svojim vešerajem. A to što su sve moje stvari tamo uključiti i da nemam više čistih šorceva ni ništa, to je moj problem. Ali eto, šta ja se radim? Improvizaciju u Meksiku, definitivno hashtag, a šta da kažem, first world problem ili hashtag third world problem. Ali pošto je to moj problem, onda je ono high quality problem, ali eto, valjda ću uraditi. Isto pazite kad letite Lufthansom preko Budimpešte, do sada nisu bili lopovi. Znači, recimo, za ekstra kofer su naplaćivali $50 i tako. Sad naplaćaju 80 za prvi kofer koji nosite. Ok, znao sam da nije uključen kofer, ali sam mislio naplatit će 50. A za bicikl, znači nosio sam 100 puta bicikl i sa Lufthansom i bez Lufthanse je uvek bilo $100 i sad su mi naplatili 400, ne, izvinjam se, 300. Znači 400 sa ekstra koferom. $300 su mi naplatili za kofer, tako da, ne znam, ljudi se zaključavaju u kuci i sve živo i boje se lopova, ali niko vas neće opljačkati kao Lufthansa i tako. Te kompanije što su, mi smo jedna kompanija sa reputacijom, i onda se opljačkaju na aerodromu. Ali bože moj, ništa. Čuvajte se lopova i improvizacija u Meksiku je takva kakva je. Sad kad ću imati ponovo čiste gaće, ne znam, kad ih sam operem, kad kupim nove ili kad ih operem. Ali sad ne mogu ni da ih operem pošto su mi tamo. Ali dobro.